Bivša članica grupe Hurricane važi za jednu od najzgodnijih pevačica na estradi. Ti mi sad pomozi, pošto ja stvarno imam taj problem, meni niko ne prilazi, ja ne znam šta je problem. Nema ni sportista, nema ni ovako novinara, nema nikoga, tako da samo se ovako najbolje družim. Ne znam šta je problem. Ivana ne krije da je već duži period sama, pa nas je zanimalo da li muškarci imaju petlju da ju priđu i da ju udele kompliment. Da li ti se nekad nabacivala neka žena? Dosta njih na nastupima stvarno. Ali žene nas stvarno puno vole i ako, samo rekla... Dobila nekad u hateru? Da sam, nisam, možda se to desi, otko znaš, ja znam. Ona noć ja znam da je spremna na sve, ali s tobom prolazam sve, zar ne? Mislim da bi bolje za oboje bilo da permanentno sada kažem ti ne. Evo šta Ivana misli o novoj numeri koleginice Ksenije. Da li je ova pesma najmanje zapažena? E, znaš kako, ja smo se nešto dopisivale na tu temu, ali ona je skroz zadovoljna svojom pesmom. Ona je izbacila nešto što je mislila u tom trenutku da treba i to je pesma, naravno, koja je, kako da ti kažem, nekako njen senzibilitet i najbitnije da se njoj dopada to što ona izbacuje i što deli sa publikom, jer sada svaka nekako treba da pokaže ko je, kao individua, jel? I da eto, ljudi se naravno i tako poistovećuju sa nama. Da li je bilo krivo? Jel očekivalo možda malo neki... Ali mogu da ti kažem da sad stvarno to je broj pregledana na YouTube-u ništa ne znači. Jer nekako najbitnije je da se njena pesma sluša, što je stvarno iste, nema čak i ja pevam na nastupu, tako da fenomenalno je pesma i najbitnije je to. Ali nekako je nju krenuo Maler od početka, te nije bio gotov spot kad je gostala u Amičiju. Sve nešto zbrda zola. Pa to ti je Ksenija, ona je tako spontana, što da ti kažem, tako vickasta, spontana, ali vidiš, ipak se sve dobro završilo, izbacila i pesmu, i spot, i sve što je rekla kod Amričića da nema, ima sada. Mnogo se polemisalo tokom svih 5 godina postojanja grupe Hurricane kako Ivana ima najmanje vokalnih sposobnosti. Često je govorila kako njoj to ne smeta, a evo šta je ovoga puta rekla na tu temu. Ja ne smatram da ja nemam vokalne sposobnosti, nego jednostavno apsolutno ne razumijem zbog čega se toliko polemisalo oko svega toga 5 godina dok smo bile zajedno, ali okej, mislim, ja sam nekako, kako ti kažem, navikla na te komentare i potpuno sam prestala da komentarišem, mada uglavnom ništa, nikada nisam preterala, nešto ni komentarisala, jer prosto, znaš ono, nemaš čega da se bojiš ako nisi kriv. Zašto bi se ja sad nešto pravdala ako nisam kriva, tako da samo neka ljudi pričaju, na meni je da pobiju sve te predrasude, da uživam onome što radim. Ovo je stvarno moj san i nešto što sam ja od malena želela, tako da neka pričaju, nema veze. Ja izbacam novu pesmu za mesec dana, čekajte to.